na ovim post-nimalskim čarolijama, po tradiciji okupljamo se da govorimo o savremenoj srpskoj prozi, tačnije o romanima. Biće svako veče, znači u isto vreme, od 7 do pola 9, tri autora, tri kritičara. Za večeras prvo nastupa Srđan Srdić i Žaka Svičar, koja je znači članica Lidovog žirija i kritičarka. Da govorimo o njegovom romanu Autosekcija, koji je, eto, probio se u prvih pet za Linovu nagradu, ali se pojavljaju i u drugim kategorijama za druge nagrade. U svakom slučaju, jedan sasvim nov roman, možemo reći, razlikuje se od onih prethodnih Srđana Srdića, ako ste navikli na njegovu prozu, ovde je nešto sasvim drugačije. Ali red je da kažemo nešto iz biografije našeg autora i oni koji ga znaju, ali uvek je to lepo reći. Autor je četiri romana, dve knjige priča, knjiga eseja, inače i urednik, izdavač i predavač kreativnog pisanja, dobitnik književnih priznanja, Laza Lazarević, Biljana Jovanović i Edo Budiša. E sad, poslednje vreme u svetu primetna je taj, ne možemo reći žan, nego način pripovedanja, to je ta autofikcija. Imamo dobitnicu Nobelove nagrade, Ani Ernaux, koja upravo to piše, Knausgård iz Norveške, ali i naši pisci sve češće posežu upravo za autofikciju. E sad, Srđan Srdić ovog puta napravio nešto sasvim drugačije. Mislim da on ovde malo parodira upravo tu autofikciju, ali prepuštam reč Žaki Svirče da ona kaže nešto o romanu, o Srđanu, a da ja ne opuštam se mnogo analizu, bi onda sve ispričala. Dobro, hvala, dobroveče. Ja mislim da ćemo mi ipak Srđanu da prepustimo reč. Jeste, što se tiče samog žanra autofikcije, nekako na obodima ovaj roman se referira na taj žanr, ali ga u mnogome i preispituje. Ja ne bih možda rekla parodira, ali svakako pravi jedan pastiš sa autofikcijom i pokazuje u suštini koliko je autofikcija fikcija u onom delu gde bi trebala možda da bude najautentičnija, a to je upravo ta autosekcija, u čemu će, i što će biti prvo pitanje, jer Srđan, pored ovog što ste vi spomenuli, ima, odnosno autosekcija, onako jednu dosta živu recepciju, premda je roman objavljen pre dva meseca. Dakle, već imamo i prve kritičke tekstove, nekako kritičari zapnu za naslov koji je vrlo sugestivan i onako ilustrativan i može da posluži kao žanrovska odrednica, pa će to biti prvo pitanje za Srđana. I jeste na neki način roman nešto novo, ali opet sa druge strane neke magistralne linije Srđanove proze, Srđanovih romana pre svega, su prisutne u ovom romanu. Problematizacija tela i ekscesne telesnosti je takođe jedna od tema ovih romana, pa je to jedno vrlo, vrlo intenzivno preispitivanje i seciranje, što je istaknuto naslovom, ono čega možda u prvi mah nema, a nemamo soundtrackova, što je nešto što kao epigrafa, što je specifično za njegove romane, ali muzika je sve prisutna na nivou jezika i ovdje je prepoznatljiv jezičko-stilski izraz Srđanov je tu i niz nekih drugih njegovih tema koje su manje ili veće meni prisutne u njegovim prethodnim romanima, ali da, kao i u prethodnim romanima, njegov svaki novi roman jeste jedan iskorak i nešto nov, tako je da ove svoje čitatelje s jedne strane prosto zadovoljstvo, a i uspeva da nas iznenadi, pa to bi bilo i prvo pitanje za Srđana, autofikcija, odnosno ta sekcija i fikcija i odnosi, zašto toliko ne voli Knausgård, što je evidentno. Hvala, to je sve divno i vi ste divni što ste tu, hvala i vama. Hvala i studenjaku, izračunao sam pre neki dan da sam ja ovde proveo 15 godina poslednjih, nema knjige koju ja ovde nisam promovisao, što u vreme kada je urednik bio Goran Lazišić, posle Tamara, i to je onako velika i čast biti ovde i na otvaranju posle tolikog vremena. Unapred se izvinjavam što ću moći da morati da pobegnem u pola osam i molio bi ljude koji su u prilici da se zadrže, koji su došli, eto, možda na moj poziv, da odslušaju dvoje autora koji nastupaju posle mene.
ja im se izvinjavam, eto, što je takva situacija. Auto sekcija, da, mene taj žan užasno iritira. Užasno me iritira autofikcija i imam problem s tim i zauzgora nisam čitao, ne zato što imam neke a priori zaključke, nego nisam stigao, prosto, ne možda stigneš sve i to je tako. I nije me nešto, iskreno da budem, jako ni privlačilo. Onda sam proveo, pa sigurno, 3 godine života pokušavajući da napišem knjigu koju sam imao kompletno i u glavi i negde na hard disku. Krenuo sam to da radim, poslao sam prve stranice svom uredniku, on je rekao odlično, idemo dalje i to je tu stalo. I onda sam dugo vremena razmišljao zašto ja sad stojim, zašto se to sve meni dešava, zašto mi se tako nešto događa, pa sam pogledao u kalendar i shvatio da ne možeš da radiš stvari jer sam 46 godina, kao kad si imao 35 i 25 i postoje neki faktori vrlo neprijatni za razmatranje koji na to utiču. I na kraju pameti meni nije bilo da ću ja danas sedeti ovde, nego sam otišao na velelepnu manifestaciju Sajam knjiga u Beogradu, gde su se pojavile dve teze tog prvog dana. Jedna je bila kuku nama uzešenom sajam, a druga je bila kako je sajam odvratan. Dakle, od istih tih ljudi. I pošto mi je otprilike s izdavačke tačke gledišta delovalo kao da sledi epohalna katastrofa, jer u svakom smislu tamo, sve me to uzrujalo, iznerviralo i pomislio sam šta bi se desilo ako ja sad krenem da zapisujem ono što mi se, jel, događa. Seo sam te večeri, onako datum je autentičan potpuno i stvarno napisao 10.000 karaktera i činilo mi se povećamo lako, ja ovako mogu do besvesti. I rekao sam sebi, ok, ako bi pisao 10.000 karaktera na dan, to je onda za 20 dana gotovo, jer pričao sam sa Sašom Cirićem, on je imao taj teror jedno vreme sprovodio ispitujući šta je novela, a šta je roman, što jeste teorijski zanimljivo pitanje, ali bilo je i zanimljivih u poslednje vreme. Međutim, mi više ne koristimo jeli, nikakvu priliku da razgovaramo o teorijskim pitanjima, pa i o tome, i onda sam se malo našalio. Oni to, vidim, nije mi uzao za zlo i razgovarali smo i u radijskoj emisiji o tome. I to je bila jedna linija, dakle, prva ta konstatacija da ja ne mogu da radim ono što hoću da radim u ovom trenutku, onako kako hoću da radim. Druga je bila reakcija na te pojave, gde bi sad trebalo da moje ime na koricama svim ovim ljudima jako mnogo znači, da ja sad, ne znam, izazivam kod njih nekakvu empatiju, ne znam ja kakve reakcije, i da se vraćamo u neki neoromantičarski modus, ili u neki modus memoarskog tipa, nisam baš ni najjasnije razumeo kakva bi sad bila razlika između nečega što se zove autofikcije i memoarskog zapisa, ajde, to su sad neke mode i tržišni trendovi. I treća stvar je bila smrt Davida Albaharija, koja je desila letos. I ja sam i pre 10 godina odlazio na neke skupove koje on organizovao u svom stanu, on je to nazivao kulturni centar Albahari. I onda je bolest uzela maha, toga dugo nije bilo i dobio sam mail u februaru mesecu da će on eto ponovo to organizovati u martu i stvarno se dugo nismo videli. Ja sam otišao u martu, posle su se neke obaveze stalno ukrštale i aprila i maja i juna, jula sam bio u inostranstvu, znao sam da ne mogu da dođem i sve vreme sam imao taj osjećaj da se nas dvojica nismo oprostili, da ne možete se vi nikad s čovjekom oprostiti, ali ovo je baš nekako došlo. S druge strane mi se činilo da kao to nije baš moguće da neko takav nestane, ne može da nestane, kako da nestane. I šta bi ja sad mogao da uradim i šta bi njega zabavilo, jer mnogi ljudi ne znaju da je reč o vrlo verovatno najduhovitijem čoveku koji je bio prisutan u našoj savremenoj književnosti. Da pokušam da napravim od njega na bazi nekih anegdota koje su se dešavale najčešće samo nama dvojici, fikcionalni identitet književnog
književnog junaka i da onako bezobrazno ću desi možda meni bude malo lakše kad se to sve, kad se to sve završi, jer kažem sve ovo tako došlo i prošlo, mislim da mi je trebalo neko vreme da to procesuiram, da to registrujem uopšte, da sad mi više neće imati prilike njega ni da vidim. A dobro, ti si sad, čini mi se, dve važne teme u vezi sa romanom otvorio. Prva je, na kraju teksta mi vidimo datum nastanka od do, što je relativno kratak period za pisanje romana, ali čitajući roman mi vidimo da je u stvari taj stvaralački proces i priprema za ovaj roman, jer on nije planiran, ali da mnogo duže traju, imaš i reference na prethodni roman, ali i na pisanje romana koje to nije postao roman, dakle, ipak to nije samo taj tih manje od mesec dana ukucavanja teksta. Nije, ovde dobri moj prijatelj Vladan Krečković sedi i mi smo pre neki dan razgovarali o tome da ne možeš ti to da uradiš. Seo sam sam od sebe i sad pisao 15-20 dana, ne, nije moguće, prosto ja živim od književnosti, koliko to ludo zvučalo, ne od prodaje knjiga, nego od različitih vidova bavljenja literaturom, i moj dan prolazi u čitanju i pisanju čega god, mislim, da li su to kritike, uređivanje tuđih tekstova, čitanje knjiga u retkim, sve ređim situacijama po svojoj želji i svom izboru, bavljenja nekim sopstvenim tekstovima, čitanjem dečijih naučno-istraživačkih radova u Centru za talent, različitih stvari. I to je prosto jedna, na kraju, valjda i zanatska stvar. Onako, nalaziš se u formi za toliko, ali ovaj prvi deo pitanja, mislim da mi nije bilo najjasnije, meni nije bilo najjasnije, meni je bilo potrebno da kao da završim pisanje te prethodne knjige. Jer to se jako loše završilo za mene, ta priča o pisanju prethodnog romana koji se zove Ljubavna pesma, i emocionalno, i psihički, i fizički. I nikad nisam video književnost kao opasnost po sebi i nešto što bi moglo meni da nanese ozbiljne probleme, a tako se desilo. Onda je taj roman objavljen u vreme legendarne pandemije i posle sam shvatio, prateći neke američke muzičare koji su vrlo pametno povlačili, nisu objavljivali muziku u to vreme, shvatioši da to nema baš nekog velikog smisla. Međutim, dobri ljudi iz pokrajine finansirali su objavljivanje te knjige te godine. Ja sam morao da je objavim, inače mi oni ne bi dali jedan jedini put u mom životu pare za avans, kao za nešto što ja radim, i mi smo to morali da izvedemo tad, i na kraju kraja ja sam to hteo iz raznih razloga. I ona je postala kao i sve stvari u tom vremenu u nekom vakumu, čini mi se da nije se desilo s njom nešto što sam ja mislio da će se desiti, i mene je to pogodilo jer je moj emocionalni odnos prema toj knjizi najintenzivniji. I nekom sam rekao, nekom je pitao ovih dana kako ja posmatram svoje knjige. I rekao sam da bih ja volio da ta knjiga ostane na kraju. Baš me briga za sve ovo drugo, ali malo bih da ta knjiga... Možda nije najpametnije to sad. Malo uopšte, da li je pametno ili nije, to je moje. Moja knjiga koju ja tako vidim, ne mora niko drugi uopšte to da vidi, ali to su neke stvari, sad stvarno autobiografikcionog tipa. I ovo je određene stvari koje dolaze u ovoj novoj knjizi, se prosto vraćaju u taj moment, moment završetka pisanja romana i šta pisanje uopšte može da bude, kako može da izgleda, na koje načine se može da funkcioniše. Pa dobro, ja sam ti to kad smo razgovarali u knjizi rekla da je meni autosekcija, jednim delom sam ga čitali kao ljubavni roman, kao ljubavni narativ je. Meni je isto vrlo, vrlo zanimljiv što si ti negirao, ali to je nebitno, ali mislim, nebitno, zar se prosto pustio si knjigu. E, ali ovo kada si spomenuo Davida al-Bahari, nekako imam utisak u dosadašnjoj recepciji da se previše insistira na toj autosekciji, na samoanalizi, samopropitivanju, samoobračunima, ali ova knjiga čini mi se u istoj meri i posveta drugome i važnosti drugog
u životu naratora. S jedne strane to je Albahari, s druge strane to su neki drugi likovi, pa čak i to pripovedanje u drugom licu, jer narator ne samo da se samo analizira, on se, ako pažljivo čitamo, u stvari objašnjava sebe i razloge određene stvaralačke nemoći u pojedinim trenucima, ali dakle, čitav tekst je pokušaj da se objasni ja drugome. To je istina. I ova priča koja se odnosi na Albaharija je priča o njegovom odnosu prema mlađima od sebe. To nije čest slučaj u književnosti. Ja sad neću biti bezobrazan pa da navodim imena, najmanje ih dva ima, gde sam se ja susretao sa znatno starijim kolegama koje, mislim da u životu nikome nisu pomogle mlađima od sebe, dok je Albahari samo to i radio, sve vreme. Dakle, on je insistirao, stalno je nama govorio, nađite još nekog mlađeg da mu nešto objavimo, makar u fanzinu, da ga čujemo, da ga vidimo. Imao je tu potrebu do kraja. I ja sam to, ne mogu reći, naučio od njega, da prvi put sam video nekog ko tako deluje, bez ikakve sujete, sa potpunom svešću da iza nas neko dolazi, da je to veoma važno registrovati, shvatiti, prepoznati da se to dešava. I da je to zanimljivo, da je to bitno, da je to nešto što će obogatiti i nas, ako ga prihvatimo kao takvo. Taj odnos je on inicirao. Ja nisam mogao da njega uhvatim za ruku i da kažem ti si moj drugar. To je bilo nemoguće, to je bio njegov izbor i mene je to na kraju i ostalo kao jedna dirljiva, potresna čak stvar, to neko prepoznavanje kakve god vrste ono bilo. Dalje, pitao me Saša Cirić na radiju, mislim da je ovo knjiga u kojoj niko od tih, jeli, likova sa referencom nije stradao, nije to bila namera. Postoji druga knjiga mojih priča gde je postojao moja zla namera da neki ljudi strade, i oni su stvarno i stradali, ali ovde ne. Super zanimljivo je bilo kako reaguju ljudi iz književnosti, a kako oni koji nisu iz književnosti. I sad kad kažeš nema soundtracka, pa nema soundtracka jer je Tamarina imenjakinja u servisu zvučnika držala ovaj zvučnik je 6 mjeseci tamo. I onda nisam mogao da slušam muziku. I na kraju kad sam otišao po zvučnike, roman je bio u štampi, bilo je kasno. I postoji samo ta jedna stvar koja se meni nekde zakačila u glavi i ona nije od presudnog značaja kao što je to bio slučaj u prethodnim knjigama kod nekih jako izrazito u prethodnom vremenu posebno ili ne znam u Mrtvom polju gde je postojala ta diskografija na kraju knjige koji je Jasmina u svoje vreme pretila ljudima da moraju da slušaju muziku i čitaju tekst. Ovde ne, ali iz jednog takvog potpuno trivialnog razloga za koji ja nisam mogao da verujem da može se desiti gde mi je čovjek naplatio 500 dinara tu popravku, ali sam ja bio gluv, aj ne baš 6 ili 3 meseca je to trajalo. Ja ću samo nešto da priupitam. Posveta mnogim piscima od Wallacea, Swifta, Faulknera, Wallace se više puta pominje, da li je to neka ljubav ili mržnja? Ne, ljubav, pa zna Tamara, ovde smo sedeli, pričali smo o Wallaceu. Da, znaš, pričali smo više puta o Wallaceu i ja sam Wallacea čitao još u onom obskurnom izdanju reči misao gde su majstori pola knjige ukrali, a pola nisu preveli. Reč je o knjizi priča Oblivion. I sad će Igor Svijanović konačno, doktor će konačno to prevesti kako treba. Nije taj prevod loš, nego pola priča nema u knjizi. I to je verovatno poslednji moment da je književnost tako uticala na mene, dovela me do takvog preokreta u razmišljenju o tome šta sad čovjek može da uradi. To čak nisu bili ni neki Pinčanovi romani, čak ni Duga gravitacije, kao ta knjiga priča. Međutim, mene je Alen Bešić progonio da napišem tekst o knjizi Infinite Jest, koja je ogromna, koja nije izazvala kod mene takvu reakciju. Meni se rečilo da je to Wallace puta 100, ono sve što je radio u ostalim knjigama. I desilo mi se da ja to razvlačim, pa sad ću, pa onda mu zamenim tekst, pa obožavam neki drugi tekst.
I Vola se pojavljivo kao, znaš, kao neka ono senka koja te progoni. Ja znam da moram da mu predam taj tekst, to mi se uopšte ne radi. Mislim da nemam čak ni pošten odnos prema knjizi u tom momentu. Volim čoveka, čitao sam sve jeli, knjige moguće, na nekima sam i radio, da ono posebnom broju, jeli, tematskom broju polja i šta znam. Eto, činilo mi se da je moguće ono baš se našaliti i na svoj i na njegov račun reči opet u jednom ultra duhovitom piscu. Nije neki pisac koji odbije ljude od sebe zato što ima osjećaj za humor. A Swift ti sa onom anegdotom kome je dao svoje rukopise? Dobro, ja sam Swiftu doktorirao. Ja se bavio Swiftom 6 godina i Swift je onako po ljude koje je ubacivao u svoje knjige najekstremniji pisac. To nije bio ni izraz puke satire, nije to bio izraz puke netrpeljivosti, reč je o čovjeku koji nije hteo da prevali ime Daniela Defoe preko usta, govorio je to onaj dečkić što je pisao Robinsona Crusoe i tretirao ga kao idiota, zato što je smatrao da svaka prosvetiteljska misao nije drugo nego budalaština. Da je jedan veoma, veoma, veoma težak čovjek sa onako ozbiljnim, rekao bih, čak i problemima, ali on to jeste radio da bi došao do tog što je on zvao plain style, što kritika zapravo kasnije naziva tako, on bi skupio svoje sluge i čitao im tekste dok god i onaj najgluplji ne razume na što on referira i koga zapravo izvrgava ruglu. I Svetena Marića prevod, Gulliveri putovanja, to pokazuje da čovek prosto, ako ima ikakve veze sa prevođenjem, ne može da ga promaši. To je tako napisano, nema šanse da napravi grešku, kao Tolstoj koji je diktirao ženi 10 puta, jel'i, rati mi. E, pa, da. A koga ti izvrgavaš ruglu kada uvedeš lik famoznog Srđana Saradića koji je tu od početka? Mislim, koliko je to izvrgavanja ruglu sebe, a koliko je možda taj Srđan Saradić, pa sad, ne dostaje mi pravo, mislim, i alibi za olakšaš sebi. Ja sam pisao svoju prvu knjigu, nisam imao pojma šta radim. Znači, pojma nisam imao šta radim i to je, ne znam, Gospod Jehova odgovoran za nastanak te knjige. Stvarno, bio sam ubeđen da je to tako. Ti sad sedneš i pišeš i ajde. I ja imam negde taj mail, odgovor svog urednika Ivana Radosavljevića, kad su oni odobrili objavljivanje te knjige. Taj mail je meni potvrdio da sam ja beskonačno pametan i talentovan, a sam onda brzo shvatio da nisam pišući svoju sledeću knjigu, da to uopšte nije tako. Ali već mi se tad učinilo da ja mogu da se sve vreme zavitlam na sopstveni račun i tamo se javlja Srđan Srdić koji na benzinskoj pumpi nekoj tavori i tvrdi da piše roman. On će se pojaviti u romanu Satori, pojavit će se u Severnoj magli, pojavit će se u ljubavnoj pesmi svaki put, ista ta figura, samo sa različitim funkcijama. Jer sam hteo da ljudi, kako pišu knjizi, da me ostave na miru, da mi niko ne postavlja pitanje, ovo si sad ti, ovo ti pišeš o sebi. Doživio sam u Ukrajini jednu, za mene, strašnu neprijatnost, kad mi je, ne znam, to je jedina zemlja gde sam ja bio kao stvarna književna zvezda, i to je hvala Ali Tatarenko, da mi prilazi devojka da se upozna sa mnom i njoj se ruke tresu. I to, taj deo idolo poklonstva, strahopoštovanja, doživljavanja ljudi iz književnosti kao ne znam nija kakvih bića koje su došle s neke druge planete, to me, tamo sam se stvarno neprijatno osjećao. Shvatio sam onda ovu priču s Banvilom koji mi je ispričao o Bahari, Banvilom koji dolazi sa obezbeđenjem da mu niko ne bi prišao i da mu ne bi to radio. Prvo je bilo odvratno, ali kad sam to ja doživeo, onda sam shvatio da ono možda bolje ne pričati ni sa kim. Dok je Al-Bahari bio čovjek koji bi ovde seo i sa svim ovim ljudima pričao do dva ujutru, ako je potrebno. Pa je malo toga 14. strana gde Srđan govori o sebi. Da pročitamo, je to bilo jako po meni biti odlepiše. Ja sam volosovski pretencioznam, samim tim čitalcima iritantan, oni su me prozreli, klasifikovali, kao onog čiji su jednu od knjiga nekada pročitali i neće više nasesti. Ja nisam skoro pročitao preko samo se mi tako napišu. Ne mora kritiče. A što? Pa evo, ja živim u screenshotovima poslednjih 10 dana. Ja se takvi gluposti načito da ne mora ti objasnim. I to je, kako da kažeš, mogu bi napišem 10 autosekcija u narednih 2 godine novih.
nastavnici. Da, posebno ljudi koji nikad nisu pročitali ništa, što potpisujem da nikad nisu pročitali ni jednu knjigu koju sam ja napisao. A druga je stvar bitna. Ima u jednom drugom delu knjige moment gde ja nikad nisam imao problem sa kritikom. Kad bi čovjek sad sabrao sve tekstove, to je 92% pozitivnih kritika i 8% negativnih. Od 8% negativnih idu one, bilo je tu politički instruiranih stvari, ovakvih, onakvih, nije baš da sam mnogo naučio o tome, ne znam što sam ja pametan, nego druga stvar je u pitanju. Znaš, shvatiš da kad prođe neko vreme što je rekao Ivana, što sa tebe briga, ili šta neko drugi radi, što sad ja ne bi to neko mi vratio? Ako je neko bio ultra glup i napisao kritiku koja je ultra glupa, pored pogovora, 25 intervjua, ozbiljnih ljudi koji razgovaraju o tome, što me sad to ne bi vratio? Zašto? Mogu malo da se i ja sad našalim na njegov račun. Ne zato što me to pogodilo, jer mi uzmemo pa okačimo to na socijalne mreže, to mene zabavlja. Takve stvari me stvarno zabavljaju. Ali, na drugo treba da uzmeš, moraš da imaš na pameti i te takve ljude, ja to razumem. Najpogrešnija stvar je verovati da te svi vole, da su svi oduševljeni tobom, da će te svi razumeti, da država Srbija umire bez tebe, da horde ljudi trepere u svojim domovima čekajući da ti objaviš novu knjigu. To je notorna glupost. No, to je, mislim, siguran put u propast. Jeli svako ko se bavi ovim poslom, a nema malo ljudi, plašim se, koji doživljavaju stvari na takav način. I zbog toga bi bilo najbolje smejati se prvo sebi. Prvo sebi. Ne znam što srce mora da putuje. Hvala vam. Tamara me upozorava, hvala. Isu traga da se Hvala vam svima, ja putujem od prošle vreme. Ništa, hvala se, će ne da nema pitanja, ne možete da nema. Uživajte, bez mene više nego sa mnom. Hvala. Napisan krajem 2022. na konkursu Izdavačke kuće Buka od 575 romana osvojio drugo mesto u najužem izboru za Vitalovu nagradu i bio do danas iza beogradskog pobednika. Inače, Maja je rođena na Dorćolu, studirala u Beču i Valenciji, inženjer je pejzažne arhitekture, magistrirala je medijske umetnosti u Beču, predana fakultetu primenjenih umetnosti u Beču. E sad, roman o odrastanju tih burnih 90. godina očigledno je ostavio traga, e sad opet imamo tu autofikciju, priču o autofikciji, kao što smo sa Srđanom razgovarali. Doći li je, možemo reći, i mitsko mesto, u smislu nekog vezivanja za kriminal, za nasilje, a odrastati da doći u 90. godini biti devojčica i odbraniti se od nasilja nije bilo lako. I Maja kroz ovaj roman nam pokazuje u stvari ne samo odnos u porodici, sad posebna priča o ocu koji je dominantna ličnost u toj kući bio, ali ne znamo, ne smemo da se upuštamo u to, uvek će autor odgovoriti, delimično je fikcija, delimično je i života. Pa možda odakle da počnemo, koliko je to život, koliko je to Majo, izmišljeno sve. To je najneomiljenije pitanje svih vremena, disekcija. To mi je čak vrlo teško da povučem jasnu liniju, zato što, naravno da je veliki deo autobiografski, postoji dosta fikcije, što verovatno dosta ljudi sumnja, jer delo je vrlo autobiografski roman. Često sam koristila fikciju da bi zaštitila identitet pojedinih ljudi, često sam menjala polove, igrala sam se time, ali sam reprodukovala priče. I ono što je meni bilo važno, pošto jesmo na ti ili na vi u ovom zvaničnom kontekstu na ti, ono što mi je bilo važno je da se sklonim baš od tog stereotipa, Dorćol, kriminal. To je bila jedna stvarnost koja mene nije interesovala. Ja sam bila devojčica od 9 godina, 10, 11, 12, 13. Kako sam ja veze imala sa tim krimosima koji su tamo obitavali i koje se sad veliča i reprodukuju se kroz kinematografiju, kroz literaturu. Meni to dosadno. Ono što mene interesovalo su bile ove devojčice koje su se branile, koje su bile asertivne, koje su bile hrabre
i koje nikad niko nije zabeležio, nigde. I imala sam tu misiju da ih, ako ništa, barem provučem kroz roman, da se zapišu te priče tih devojčica. U moje vreme su one meni delovale kao devojke, ali one su tada imale 10-11 godina, delovali su mi kao odrasle osobe koje su bile izrazito hrabre, imali su, kako da kažemo, zračile su snagom i moći i ja to nigde ne vidim, ja to ne vidim ni u kinematografiji, ja to ne vidim nigde u literaturi, ne grade se nigde snažni ženski likovi. To, evo, kao devojčica, to sam i na svojoj promociji pričala, odrastala sam 90-ih gledajući filmove, šta sam ja imala kao izbor, s kim sam ja mogla da se identifikujem u kinematografiji, koje sam ja snažne ženske likove mogla da imam kao uzore. I onda neminovno, to je već i poznat fenomen, prelazimo gledajući Bruce Lee-a, odrastam gledajući Bruce Lee-a, Conan-a, kasnije malo Terminatora, Mad Max-a, znači uporno kao klizim i tražim neke heroje koji nisu žrtve nasilja, silovanja, ubistva ili prosto neke sekundarne uloge, nego tražim heroine. I njih nema i onda kao skliznem u muški heroj. I ovaj, i to je onda kao ostane ta iščašena slika, znači tu se vi identifikujete se sa nekim, ali nešto tu nije kako treba. I imam tu želju da vidim puno više takvih heroina, imam želju da čitam o njima i aprekat je u neku ruku skroman doprinos tome. Nisam najavila, Jasmina Vrbavac je sa nama večeras, književna kritičarka, urednica na televiziji i pisac takođe. Pa evo, Jasmina, kako vi sagledavate ovaj roman, to jest šta je za vas najinteresantnije u ovom romanu? Da li upravo to što rekla Maja, da ti ženski likovi koji su, devojčice koji su jake? Pa, to je svakako ogroman deo tog romana. I jako je važno, naravno, imati to u vidu da ta neka matrilinearna struktura romana, ono što bi u teoriji književnosti rekli da zapravo, vrlo često žene pisci zapravo nemaju na koga da se ogledaju u nekom ovaj, tam, toj strukturi ovaj, književnoj, te se upravo to što je Maja rekla ogledaju možda na neke romane koji su pisali muškarci, gde su muški likovi glavni likovi. U Majinom romanu su to brojne devojčice koje su različiti karakteri, različiti temperamenti, a s druge strane ima i muškaraca koji su stvarno vrlo specifične figure takođe, znači dečaka, mladića i muškaraca odraslih, pošto ono da kažemo, ovaj roman ima dva vremenska toka, tako da kažem. Znači ono što se dešava ranije i ono što se dešava, uslovno rečeno, danas. Znači, i ta dva toka idu paralelno kroz roman i na neki način se ogledaju jedan u drugom. Tako da, ono što je meni u stvari možda najinteresantnije, to je ta neka, hajde tako da kažem, ta dupla vizura, to neko ogledalo, uslovno rečeno, gde se jedno u drugome ogleda i jedno od drugoga zavisi. Današnje vreme i ono što se danas dešava i takako ima neke korene i neki potencijal u nekom prošlom vremenu. Ali takođe i svi likovi imaju neku vrstu dvostrukosti, tako da kažem, jer nisu simplifikovani, nisu pojednostavljeni. To nekako, ja bih možda, ne znam sad kako si zamislila, Dragana, ali ako bih nešto pitala Maju sad prvo, onda bih je pitala upravo to što bih ja možda stavila kao uslovno rečenje na neki, neki mali moto, ovaj, predznak ovog romana, a to je ono čuveno, to je narodno zapravo poslovica, što me ne ubije, to me ojača. Tako da, kao da taj neki moto ide u stvari kroz ceo roman i to je taj neki dvostruki u stvari pogled na stvari gde mi istovremeno se i plašimo i užasavamo i nekog nasilja, nekih užasnih, teških stvari, a s druge strane nam upravo takve stvari pomažu da
preživimo, da ojačamo, da izgradimo neku moralni, etički stav i da nekako sagledamo život u svoj punoći i sta neka dva različita ugla. Prvo što mi pada na pamet, to je slika bizona u nacionalnom parku Yellowstone, koji imaju taj refleks da kada nastupi snažna snežna oluja, mećeva, za razliku od svih ostalih životinja, ne sakrivaju svoje lice, nego upiru licem u oluju, zato što znaju svojim prirodnim usađenim znanjem da ukoliko masa bizona uradi isto to, da tu umanjuje snagu oluje. I onda oni imaju taj uslovljeni refleks čak i kada su sami i kada su izloženi oluje da radi, izloženi oluje sami da radi isto tu stvar. I ja se nekako time nosim isto i privatno kroz život, da je suočavanje uvijek nekako korak ka rešenju. Onda sam i pisanje za mene na neki način ovo suočavanje, što isto ima veze možda i sa mojim imenom, to sam možda negde već i pomenula, dobila sam ime po Gorskom vijencu, po stihu "Udar nađe iskru u kamenu, bez njega bi ukamo čajala", što je rekao iguman Stefan. U Gorskom vijencu, dakle, iskra počiva u kamenu i tek kada kamenom udarite u kamen, znači kroz taj udar ona se stvari put, inače bi ostala za ovih beživo, tako reći. I taj udar, u stvari, to je ta konfrontacija sa svime što me okružuje, što me progoni, što me muči, sećanje na nepravde. To je moj način nošenja sa time, je u stvari baš ta konfrontacija. I interesantno mi je to što si rekla za likove, da su kao možda malo složeni. To je isto, recimo, uzor koji sam ponela iz najranijeg detinjstva gledajući špageti western. I to ću uvijek ponavljati, dakle, najkompleksnije likove sam uspela da crpim iz špageti westerna, zato što sam se uvijek grozila tih američkih polarizujućih westerna, dobrih kauboja, lošeg indigenog autohtonog stanovništva. I onda su se pojavili špageti westerni koji su pokazivali protagoniste koji su uvijek u isto vreme bili antagonisti. Dakle, tu je svako gledao samo da spasi sebe i život i vredeo koliko pesak, zrna peska na čizmama. I vrlo interesantan prikaz tih likova kroz dela Sergio Leonea. I ja sam se time isto nosila pišući, dakle, da karakteri, bilo muški ili ženski, objedinjuju na neki način i dobro i zlo, mislim, realni su. Da, eto, sad ovo što Dragana spominjala, ali meni je sad nekako zanimljivo bilo posebno to što ti imaš čitav spisak u stvari ovde, uslovno rečeno, literature, ali to nije samo literatura, to su, dakle, i od, sad da kažem, Dostojevskog do stripova, Dilana Doga ili Alana Forda ili Marti Mister i tako dalje i tako dalje, pa onda je tu takođe, neke su filmovi u pitanju, neke serije, nešto što si želala da gledaš, a nikad nisi odgledala na televiziji. Dakle, koliko te je ta neka muzika voli pre svega, rekla bih, ali ludit, na neki način, koliko je to stvarno slika 90-ih, a koliko je to neka tvoja lična slika i neki lični izbor upravo tih, uslovno rečeno, i literature i filmova, tih nekih umetničkih podržaja koje tebe vode dalje kroz literarno stvaranje? Pa mislim da su 90. heterogen pojam, isto kao što je Dorćol heterogena slika. Dakle, ne postoji taj neki homogeni prikaz šta smo mi slušali, kako smo mi odrastali. Takođe, klasno pitanje, kada pogledate porodice u našem odeljenju, 30 ljudi iz razreda, to je bio dijapazon od do, od gole sirotinje do ljudi koji su već tad letovali na Jamajci i ne znam gde te zimovali. Tako da u tom smislu ista stvar i sa muzikom, to je vrlo bilo usko povezano sa tim kakav ste imali uzor, opet se vraćamo na to, sa kim ste odrastali. Mislim, ja sam imala tu sreću, moji roditelji nisu završili fakultet nikada, ni jedno ni drugo, ali su čitali knjige i bila sam okružena knjigama od svojih najranijih godina. I o tome čak i pišem u Afrikatu, nismo imali televiziju, ali čitali smo. To je, čak smo bili jako ljuti na
na Ćaleta, na tatu koji se uvek hvalio time kako nemamo televizor, kako se mi u stvari družimo i čitamo, a sestra i ja smo patile, maštale smo o serijama, o filmima koje bi volele da gledamo. Ove, tako da, ali to je sigurno bila bitna epoha u odrastanju. I kada bih pogledala stan vis-a-vis mene, tu je odrastalo dete koje je imalo potpuno drugačiji interes, potpuno drugačiji, kako da kažem, polaznu tačku u svakom smislu, i klasno, i po pitanju interesovanja, i ideološki, i tako dalje. I zato mi je to će zanimljiv konglomerat, kao i svaki drugi kraj. Da, naravno, ali je sad zanimljivo koliko je te 90-te, koliko je ovaj roman jeste ili nije slika 90-ih. Kako ti to osjećaš, jer recimo gledajući upravo to šta slušaš, Bowie ili Reed ili Laurie Anderson ili šta se čita, stripovi, to su sve nekako neke ključne tačke, pa iskreno rečeno i mog detinjstva, mislim, iako ja nisam rasla 90-ih nego dosta ranije, tako da nisam sigurna koliko, ali se na primjer nigde ne primećuje turbo folk ili ono što smo svi govorili da, mislim, ti ga ne uzimaš u obzir čak ni u nekom kritičkom odnosu. Jednostavno, te devojčice, tvoje junakinja i druge devojčice i dečaci, rastu u nekim svojim svetovima, kao da je nasilje samo ono što povezuje sa 90-im ovaj roman. Pa mislim, i turbo folk i kriminalci su bile neka stvarnost koja potpuno se dešavala mimo mene. To je toliko neinteresantno i kao neki cloud koji je paralelna egzistencija, kao što i dan danas postoje stvari koje me uopšte ne interesuju. Da, ali jeste na neki način ovaj nasilje proisteklo iz te, dobro, to kulturološko je lijepo. Mislim da je nasilje univerzalno mesto, posebno u 90-ima. I, koliko je zapravo univerzalno, jer mi smo svedoci da u stvari nasilje, bar ja imam tako utisak, nikad nije ni prestajalo. Mislim, evo, mi smo svedoci da i danas ima jako puno nasilja, koliko god da se možda trudimo da ga na neki način suzbijemo, ali ono, cveta uvek. Koliko je to tipično samo za 90-te ili je to prosto nešto univerzalno? Apsolutno nije tipično za 90-te, univerzalno je mesto, kao što kažem, ja ga doživljavam svakodnevno i u Beču, svedočim u današnje vreme, dakle 2024. tako da o tome nema razgovora, da ne govorimo o nasilju u porodicama i tako dalje. Ali je tada meni bilo simptomatično, jer je prosto kao bila kap koja dodaje na to celokupno sivilo u kom smo odrastali i bilo je dosta surovo, možda, ja sam tada bila devojčica i videla sam iz te vizure to nasilje ogoljeno i sirovo. Da sam sada devojčica, možda bi imala isto takvo odrastanje, to je meni sada teško da procenim, ali konto interesovanja, vrlo interesantno, mislim, imam dva starija brata po 10 godina i oni su bili enorman uzor meni u smislu muzike i kinematografije i svega toga, tako da ti osjećaš verovatno to što sam ja preuzela od njih. I to kažem ono u stilu heterogeno, ja ne mogu da tvrdim da sam ja reprezentativni primjerak deteta koje je odrastalo 90-ih u Beogradu, ali sam se trudila da ispričam priče iz svoje vizure svih tih devojčica i dečaka sa kojima sam odrastala, tako da... Mano, Nakin ima dosta empatije prema slabijim od sebe, ne znam koliko ste to od sebe predali. Devojčica Marta, jedna mala epizoda koja je vrlo bitna. Roman o odrastanju svakako, po svim elementima. I kad ste pisali u knjigu, koliko je bila neka vrsta i terapije da se oslobodite tih 90-ih ili uspomena koje nisu bili tako lepe za njih? Pa... To, nažalost, nije katarzičan proces bio za mene, to sam rekla u nekom intervju za danas, mislim. Polazi se od toga i puno mi je ljudi pitalo da li sam procesuirala, da li mi je puno lakše nakon toga. Ja imam osjećaj da sam ja te stvari samo zabeležila, a stvari koje su me mučile, proganjale i koje ne mogu da oprostim ili zaboravim, ne mogu da oprostim ili zaboravim ni sada, tu su. Bilo je da je to odnos sa ocem ili da je to odnos sa... izrazito lošim osobama koje su odrastali sa nama, našim vršnjacima koji su se jednostavno ponašali neljudski prema decom iz naše generacije koji su bili slabiji ili su imali nekakvih otežavajućih okolnosti odrastanja ili su bili siromašni ili su imali izbjegličke biografije ili šta god. Znači, to je nešto što ja nikad neću da zaboravim i o tome pišem isto u romanu, da smatram da se ljudi kao ličnosti formiraju, ako ništa makar u tim
vrlo intenzivnim i zgusnutim stvarnostima, koje su, na primjer, 90. period tranzita, posleratni period, period bezumlja je nešto u čemu ja nalazim inspiraciju. I u takvim situacijama se kristališe koje kakav. Dakle, na neki način ubrzano se ispoljava, to je kao ta lakmus proba ljudskosti, da tako kažemo, u tim ekstremnim situacijama. I ovaj, da, sad sam zaboravila pitanje, naravno. Pitanje je bilo... Bila ta epizoda sa Martom, devojčicom, to je dobro. Da. Pa ne, to sam samo htjela da kažem. Dakle, i dan danas kad sretnem te ljude, ja imam identičnu verziju kao i pre 30 godina. Njih više uopšte ne mogu da živim kao... kao osobe uopšte. Ne želim uopšte sada da govorim kao šta ih doživljavam, ali te stvari se ne menjaju. I onda je ovaj apar kad je pokrenuo ovaj baš diskusije po Dorćolu, ljudi su prepoznali, naravno, svi su sve prepoznali, ako ja sad tu koristim se od njime, ali su se odmah otvorili debate, ko je tu sad saučesnik bio sa ove strane, ko sa ove, ono, mislim, totalno, ono, lokalne dinamike, ali da, ovaj... A zašto aperkat? Mislim, jako si ti govorila u intervju, ali sad ne znam koliko je ova publika, ali meni se čini da je to zapravo jako važno. To je potez u boksu koji na neki način je vrlo rizičan, jer može da zaista doprinese pobedi s jedne strane, ali može i da bude jako ugrožavajući po osobu koja ga izvodi. Da, pa ne dešava se često. Da, otkud ta dvostrukost? Mislim, da li si baš tražila da bude ta dvostruka opcija, gde baš je baš ono rizik u pitanju koji čovjek preduzima da bi ili pobedio ili izgubio? U suštini više se radi o tom mehanizmu opstanka gdje odašilješ udarac i neophodno moraš da zahvatiš nekoga drugog na tom putu da bi ti sama ostala na nogama. To je bila poenta. Mislim, sad je to filozofiranje projektovano u jedan čin kao što je jednostavan udarac u boksu, ali mi se uvijek sviđala ta projekcija nekih međuljudskih odnosa ili odnosa moći u šahovske poteze, u poteze u sportu, u udarce, pa isto tako i aperkat. Naravno, u komentarima su se odmah našli silni muškarci koji su tvrdili da vjerojatno mislim na kroše, da sam pobrkala. Imam ono 9-10 različitih primjera svjetskih šampiona koji su sebi u jeku borbe zadali aprkat i ono za malo su se nokautirali. I još sam se i konsultovala sa nekim olimpijcima, bivšim bokserima, čisto da se sad ne bi, jer boks stvarno nikad nisam trenirala, ja sam borilačke vještine. I bila, poenta je da je borba protiv drugih uvijek i borba protiv same sebe i to ću uvijek ponavljati jer to je činjenica i onda mi se aprkat kao kristalizacija toga čini najadekvatniji svih poteza. Ja bih te malo sad pitala i o ovom drugom vremenskom toku romana koji se odigrava u Beču, uslovno rečenju današnjim danima. I sad tu su nekako dva bitna pojma. Jedno je hijaret, koji junakinja često pominje, a drugi je pojam, ono što je njen poznanik, ajde tako ćemo ga sad nazvati, Faris, koji kaže da on ne osjeća hijare, ali da osjeća nešto što on naziva crna rupa Jugoslavije. Pa sad možda bi bilo zanimljivo da sada kao post festum, 30 godina posle 90-ih, šta je to što eto, mnogi ljudi, pa i u tom romanu, osjećaju u odnosu na one neke, sada već davno, prošle godine. Opet govorimo sad možda o jednom liku u romanu, ali da, pitanje je totalno na mestu. Često kada me pitaju vezano za moj identitet, jer ja sam jedna ispravka, nisam rođena u Beogradu, rođena sam u Zagrebu. Odrasla sam na Dorćolu, inače sam Crnogorka, tako da je moj identitet, kada me pitaju šta sam poreklom, ja se uvijek zezam pa kažem da sam Šredingerova Jugoslovenka, jer šta god da kažem je istina i neistina u isto vrijeme, šta god da kažem, bukvalno. I na taj način, ali ta ljubav koju osjećam prema tom periodu bivše Jugoslavije je velika. I ideali za koje su se borili moje baki i dede su nešto što ja također nosim u sebi. I ta transgeneracijska bol, da je tako nazovemo, koja se prenosi, to su sve bitni
elementi koje nose možda protagonisti romana. Znači, ostala je ta ljubav o kojoj se ne priča toliko decidirano, priča se više o nedostajanju, o tim mestima naše prošlosti koje više ne postoje. Dakle, koji su bili devastirani. Da, što bi označalo taj termin hijaret. Tako je, to su mesta, izgubljena mesta naše prošlosti kojima ne možemo više da se vratimo. Dakle, ona su ili devastirana ratom ili su potpuno izmenjena posle rata, promijenile su se i strukture stanovništva ili prosto nemate mogućnost više da se vratite njima, to je taj pojam. Da, ali to ne proističe direktno iz ovog odrastanja tokom 90-ih, to zapravo na neki način je neka transgeneracijska priča koju ti nosiš i tvoji junaci nose u sebi kao neka talog, gorki talog iskustva, ne samo sopstvenog, očigledno, već i iskustava svojih očeva, majke, baba, deda, predaka, jer deca koja su rasla 90-ih, kada Jugoslavija praktično već više ne postoji, da li mogu da osjećaju čežnju za nečim što ni ne postoji u trenutku kada oni odrastaju, odnosno kako se stvara ta čežnja, naravno da mogu, ali kako se stvara, prosto to je negde vidljivo u tvom romanu, ali, eto, možda da ovo malo publici objasnim. Pa stvara se sećanjima, dakle, kogod je bio dovoljno star ili stara da je doživao Jugoslaviju, bar nekoliko godina, tih formativnih godina nosi sećanje na to. Dakle, ja sam generacija početak 80-ih i ja se sasvim dobro sećam Jugoslavije, sećam se odrastanje u Jugoslaviji, sad mi možemo da politizujemo to i da razgovaramo na tu temu da preko sutra postojeće ovakve ili onakve pozicije, ali ja se sećam utočišta, sigurnosti i predivnog odrastanja. To je moje sećanje. Ali govorim naravno i svoje sopstvene perspektive i perspektive moje sestre i moje braće. I nama je brat predstavljao cezuru u odrastanju. Znači, tu se sve izmenilo, svi smo se rasuli na sve moguće strane, živjeli smo u četiri različite zemlje i tu je sve nekako počelo. U stvari, tu se sve završilo i tu je sve počelo i od tada počinje ta neka počinje to sivilo, ta surovost, okrutnost, svirepost i neki drugi život. Evo sad menjam, svičujem neprestano između sebe i junakinje, mislim naravno da se preklapaju u velikom broju. Možda je to preklapanje, vi ste otišli od kuće isto, od koji junakinje, u 17. Možda. Možda. Jesam, da. Otišla sam u jeku bombardovanja 1999. I to je bila stvarno najbolja stvar koju sam uradila u životu, to je bio neki korak u takozvani self-determination, ne znam kako bih to nazvala na našem, mogućnost samoodređivanja. Od tog trenutka ja sam postala svoja šefica i odlučivala sam sve, bukvalno i to samo sam sebi pravdala časove već u trećem srednji, jer drugi niko nije mogao da ih pravda. Da, to je bio jako važan iskorak i pomenula sam ga baš onako diskretno, mislim da se pominje samo u jednom poglavlju ukratko, jer to je bila ono enormna ono epoha u mom životu i to je počeo moj život u stvari iz početka. Kao kraj Jugoslavije, onda onako crna rupa i onda taj trenutak kad ja odlazim od kuće sa 17 godina i tu sve počinje. Da, meni je zanimljivo isto, s obzirom da je ovdje dosta nekog autobiografskog uneseno i kako dalje? Šta je ono nešto što iz te neke autofikcije možda može da preraste u fikciju, u nekoj budućnosti, u nekim budućim pričama, knjigama, romanima, šta god ti da planiraš eventualno? Pa za to se ne brinem, zato što se uopšte nije radio meni o 90-ima, ona jeste kao detinjstvo i mladost su ta neiscrpna inspiracija i neće izgubiti svoju čaroliju nikada, ali ono što mene najviše od svega inspiriše, to je ideja borbe. Borba u svim svojim oblicima. Dakle, da li govorimo o fizičkoj borbi, o suočavanju dve osobe, dve životinje, ili govorimo o borbi sa samom sobom, znači ideja borbe, možda evo, u mom slučaju iz ženske perspektive, nešto što me strahuje, on baš me zanima i o tome ću sigurno raditi dalje. Takođe, ideje lojalnosti, dakle međuljudske odanosti, solidarnosti, koje se kristališu u nekim situacijama crnila, su nešto što je meni od uvek još od najranije djetinjstva bilo jako dirljivo. I te stvari koje mene bude, u periodima najvećeg bezumlja,
komadići zlata koji iz nekog pepela onako iskaču, momenti ljudskosti, to je nešto što meni hrani dušu i inspiriše me strašno. I sigurno ću ići dalje, sad je potpuno nebitno da li pišem u 90-ima ili 2000-ima ili 80-ima, ili pišem fikciju u potpunosti, ovaj, ne bojim se za to, zato što znam da crpim inspiraciju. Da. Koliko se Dorćol sada menja, uslovno rečeno, kada pogledaš sada kada dođeš, evo ja sam bukvalno juče ili preključe naletala na jedan članak koji govori o tome da je ova termoelektrana koju pominješ u romanu, gde se tvoje junakinje kao devojčice igraju u toj, u dve stvari fabrike, jedna je ovaj, proizvodi beton, druga je ta termoelektrana koja ima fantastičan naziv snaga i svetlost, je tako da. Ovaj, zaista fantastičan naziv. Kažu da je planirano sada da se Tesla muzej pravi u toj termoelektrani snaga i svetlost. Dakle, promene su potencijalno, ne znam, male, velike, da li postoje u tvojoj nekoj vizuri i da li možda planiraš nešto da pišeš o tome? Ne konkretno termoelektrani, nego prosto o tim promenima koje se dešavaju kroz vreme. Pa to bi onda pre bilo s profesionalnog stanovišta urbanističkog, to sam već razmišljala o tome da se osvrćem na Beograd s urbanističkog stanovišta kao neko koja žive u njemu, a već dugo to, već 20 godina živim u Beogradu. Ali promene na Beogradu doživljavam nasitno, zato što većina ljudi sa kojima sam ja odrastala više ne živi tamo, jer su te cene postale, uglavnom su ti stanovi prodati, neprestupačne su cene sada za iznajmljivanje. Najmanji deo mojih prijatelja je ostao da živi na... Ja sam i dalje jako povezana sa ekipom iz kraja s kojim sam odrastala i oni su bili bitan element ovog romana. I bili su mi opet ta neka lakmus proba, dakle sve sam se njima provjeravala da ostanem autentična u svemu tome što reprodukujem, to mi je bilo jako važno. I bili su isto najveći deo ovih ljudi na promociji, prvoj je bila ta dorčalska ekipa. Tu sam nekako možda imala najveći strah, kao da li ću da izneverim nešto time što ću napisati tu knjigu, da li, ali ovaj, to se sreće mi je desilo. I sad sa urbanističkog stajališta mene puno više okupiraju druge stvari kada sam dole nego što se sada ovaj, dozvoljam sebi da ulazim u tu profesionalnu deformaciju, nego sam toliko opterećena sećanjima, na svakom ćošku mi izranjaju slike i emocije, sigurno bi mogla 5 ovakvih romana da napišem samo bazirano na tome. Tako da sam skroz u drugom filmu kada sam dolela, naravno da se menja i mnogo je skupio, mislim o tome ne moramo sada ni da govorimo. I čula sam za ove planove za muzej, to je već u pregovorima, ja mislim već koju godinu sam čitala o tome, ali kao i za ostale stvari, ovdje se to nikad ne znam da li će se ikada ostvariti, tako da. Da. Šta će biti u stvari? Da. 8 sati, moramo da završim. Budi dobro rođena, kazala je baka, da li to stvarno je to stvarno? Jeste, moja baka, da, najvažnija. U suštini, samo za kraj još da kažem, najvažnija osoba u mom odrastanju je bila moja baka i moja majka. I kada sam letela vamo avionom pre 2 dana iz Beča, je, kada sam ušla u avion, sela na svoje mesto, devojka pored mene je čitala aprkat. To je bila nevjerojatna situacija i nisam se autovala, ona ćutala sam ovaj, pored nje, sat, 15 minuta sam sedela pored nje i to je bio tako čudan ovaj moment. Nisam znala šta je ispravno, delovalo mi pretenciozno ako je kažem, ja sam to napisala, ako i ne kažem, delovalo mi još pretencioznije, sad kao ja sam napisala pa ne moram ni da se obraćam nekome. I u tom nekom ono, ambivalentnom stanju sam provela sat vremena. I pred sletanje sam odlučila da joj se obratim, nekako diskretno, pitala sam je šta misli o romanu, amo tamo, ispostavila se da je ona od prvog trenutka znala ko sam ja, čim sam ušla, odmah je prepoznala, znači to je bio dobri performans, sad vremena smo sedeli, a pritom je plakala pored mene, mislim, bilo je vrlo, vrlo nezgodno, onako baš je bila nezgodna situacija u svakom smislu. I ona me recimo pitala, dok smo izlazile, pitala me ovaj, zašto je majka tako neprisutna, kao osjeća se neka ženska snaga u romanu sve vrijeme, posvećena je majci, sve, ali majke nema. Ona kaže, ona stalno sam se nadala, evo je sad će i kao u stvari nestane, nema je više. A onda sam joj objasnila da je pre svega 90. nisu godine u kojima želim da pravim portret svoje majke, postoje sve druge godine u kojima ću to raditi, ali sigurno neću portret svoje majke raditi u periodu 90. kada je većina žena su bile u stvari na neki način žrtve. A druga stvar, ne nalazim trenje u besomučnoj ljubavi prema nekome. Znači, majka, baka, to su najveće ljubavi mog života,
jako mi je teško da pišem o tome. Znači, puno mi je lakše da pišem o konfliktnim situacijama i o nepravdama i o trenju. I, ovaj, i tako, eto, bila je zadovoljna objašnjenjem, rastala sam se svako na svoju stranu. I tako, to je. Potpuno zbunila i rekla Dragani počinje, ali u stvari sad sam ja malo Dragana, zato što je Dragana izabrala ove postdiplomske čarolije razvedu su prethodnih pet. Zvali smo, Dragana je selektorka, ali zapravo su pravi selektori kritičari koje je Dragana pozvala, pa je svako birao svog pisca. To je malo obrnuto od onog što smo radili ranije. I Dragana je izabrala Stevana Braneša. Stevane, dobrodošao. I kod nas i inače ovde, da, sad, ja sam potpuno, ne znaš što treba da radim, ja sam treba samo da najavim, ti posle pričaš. Da, evo kratko, da, ova knjiga, meni je, u stvari mi je bilo jako intenzivno ovo malo pre, Majino pričanje i puno ima paralela između ove dve knjige. I nekako bih morala, eto tako, sada i ja da napravim ovaj uvod pre nego što, da kažemo da je ovo dokaz izdavaštva. Stevana ne znamo mi kao pisao, on je bio iznenađenje, ja sam negde letos dobila tu knjigu i zaista je bio iznenađenje. A što mi je zanimljivo sad, dok je Maja Iskra objašnjavala svoj naslov, ajde da tako kažemo da je to ipak iz neke, iz nekog, i sama kaže da su i muškarci tu, da li je to htjela da kaže. Dakle, da kažemo da je iz nekog muškog resursa reči, a ovde imamo devojačku sobu. To mi je jako zanimljivo. Obe knjige se dešavaju na Dorćolu. Obe imaju neki povratak, dakle, Aperkat, i moram i to da dodam, ali već Jasmina to rekla i u moje ime, iako su druge godine, ima Iskra, Jasmina, Rebavac i mene. Mi smo odrastali u različitim decenijama. I ja sam tu knjigu, sećam se kad sam je pročitala, za jedno popodne i bez obzira, ja nekako vidim da Maja Iskra stalno tako važno je da je to autentično, nije toliko važno, važno je da ta knjiga komunicira sa svim drugim generacijama. I to što su 90. što se malo vidi je okej, ali je mnogo bitnije da je tu emotivno postignuto zapravo nešto o odrastanju, pa recimo u Beogradu, ne moram ni da je Dorćol, a možda i u Rumuniji, tako mi to nije važno. Dakle, mislim da je ta knjiga mnogo šira od onoga gde je ti smeštaš i da govori o mnogim drugim godinama takođe. I dakle, to je taj Dorćol, to smo videli, a kod Stevana Braneša je isto jedan jako zanimljiv Dorćol, iako malo više gornji, ali to je kao najmanje bitno, ali isto jako zanimljiv, zato što je ovde junak koji se vraća, sad opet, ti si Dragana meni rekla ranije kako zapravo Srđan to na neki način nije priznao, zapravo da je jako veliki broj ovogodišnjih romana koji su postigli neki uspeh, autofikcija, na ovaj ili onaj način. Nismo došli sada do ove priče, ali opet junak je neko ko ne živi u Beogradu, ni vi ne živite u Beogradu, za početak. I dakle, ovde imamo junaka koji se vraća i gleda taj isti Beograd, da raširim ipak sa Dorćola, jednim jako dobrim pogledom, tako kaže. Mene je isto ta percepcija jako zanimala šta on sad vidi u tom Beogradu. I, između ostalog što vidi, dešava se još nešto, a to je upoznavanje i druženje i pokušaj života sa jednim mlađim parom. To je dakle neki beogradski par, to su neki ljudi koji ovde ovako žive. Sad se malo ja zbunjujem i sad želim da kažem da je auto rođen 79. čini mi se. Dakle, moramo malo da smestimo kad je šta bilo. A junak je opet ratni dezerter i on se vraća i sad. Ovaj susret sa tim mladim parom je meni jako zanimljiv i zato što on daje potpuni pogled na neko, rekla sam vaše godine, zato što sad ne možemo da ih ne smeštamo, srednje, star, ne znam, star, mlad, nego sad je o tome da su to nove generacije stigle i da mi neki možda pokušavamo, ili ne moramo mi, oni, pokušavaju da nađu da nađu vezu sa današnjim načinom života, da tako kažem, koji izgleda vrlo zdravo, lepo, uspešno, srećno, ali to ne ide baš tako lako sa nekim koji ima breme nekog drugog života, ne mora uopšte da bude neko ko ne živi ovde. I s druge strane, zašto je ova knjiga jako vredna, da tako kažem, sad o njoj pričamo,
jedna od retkih knjiga, tu ide vrlo brzo, mislim, jako se lako odvija to, naravno, ovaj, autor je dramaturg, imali smo puno dramaturga, ja sam to već pominjala, i tu ima mnogo ovaj, prosto dešavanja, likova, epizodnih svakakvih, ali važnih, nevažnih komšija u prolazu, prijatelja, baš puno. Ali ono što se vidi, naročito mi taj par bio zanimljiv, jeste jedna socijalna struktura koja se ne vidi baš uvek i gde se ispod pokušaja življenja jednog, da kažem, lepog života zapravo krije mnogo toga drugog i to je onda odlazak i iz tog Beograda i malo u predgrađe koje je isto Beograd i to je onda razotkrivanje svega i mislim da tu ova knjiga dobija veliku vrednost u tome što se nismo zadržali na onome što se vidi, nego na kraju dođemo dotle da ne možemo da pobegnemo baš iz tih svojih života time što ćemo biti mladi, snažni, lepi, recimo. Ili pak živeti u Kanadi kao ovaj junak i imati srećnu porodicu. E, ja sam sad ovom romanu rekla što sam imala, sad će da kažemo Stevana Braniš, jako mi je drago što je tu, jer da živi ovde. Prvi moj roman bavi se komunikacijama, ne znam sad tačno, menadžer za komunikacije, recimo se zove. I ovaj, i posle, tako piše u biografiji što je važno, on je posle 15 godina napisao sve dobro, divan naslov, dramu. I ovo je prvo valjda posle toga. Tako da, u svakom slučaju, eto, ja toliko znam o Stevanu, da ne živi ovde, da je dramaturg i da mu je ovo prvi roman. I sada dajem reč gošći Dragani Kovačević, s njim razgovara. Evo, drago mi je ponovo da se srećemo, kada je objavljen roman, prvo sam razgovor za radio, meni se jako svidu, pročitala sam da bukvalno za jedan dan, jer dramaturg ume da napravi dramu, znači da, da nam drži pažnju, ali što je interesantno kod ovog romana, isto su 90 u pitanju, ja sad napravimo spomen sa Majinim romanom. Ovog puta Aleksandar, glavni junak, se vraća iz Toronta nakon 30 godina, znači to je jako veliki vremenski raspon, i on sagledava ne samo Beograd, nego i svoj život na sasvim drugačiji način. Taj mladi par, u stvari, je kao neka spona s onim izgubljenom mladošću. On pravi taj kao mozaik kockice, slaže, pokušava da vrati onaj trenutak zamrznut 90. kada je on napustio nekim 20 godina, znači zemlju, sa ovim mladima, kao da kroz njih živi ponovo. I upravo ta želja da budeš mlad, zdrav, on pokušava i da vežba, i da bude lep, i vitak, i sve, to je ta izgubljena mladost, on ju ne može nikad vratiti, ali možda sagledava, ne znam da li ste hteli upravo kroz ova dva mlada lika da nam predstavite tu izgubljenu mladost. Kako bi on možda izgledao danas da je ostao tu? Da, hvala. Pa prvo, ako hoću da se zahvalim što ste me pozvali, a i da se zahvalim što ste rekli da se dosta toga dešava u mom romanu, pošto pročitao sam jednu recenziju da jedna mlada čitateljka kaže nema radnje, samo vibes, ali vibes su odvratni middle age muškarac, tako nešto. Tako da, utešno je videti da je neko ipak prepoznao i radnje u mom romanu, za koju ja sam apsolutno mislim da je ima. Apsolutno, glavni motiv mog romana jeste pokušaj da se vrati ono što glavni junak percipira da je njegova oteta mladost. Znači, to je možda razlika. Svi mi verovatno negde u nekim godinama nam postane malo žao da li smo nešto propustili u mladosti, da li je to moglo drugačije, nekad smo samo nesrećni što više nismo mladi, lepi i okretni i pokretni. Ali ono što mislim da je specifičnost našeg podneblja, što je mnogim ljudima ta mladost zaista oteta. I znam mnogo ljudi koji to tako doživljava. Ja lično isto smatram da sam sticajem različitih okolnosti ostao uskraćen za određene stvari koje možda s pravom, možda bez, mislim da su mi pripadale ili su pripadale mojim vršnjacima negde na nekim drugim meridijanima. I onda imamo mog glavnog junaka Aleksandra koji zapravo dolazi u Beograd da pokuša da to što smatra da mu je oteto vrati, da proživi ponovo i da proba da
izgradi, nađe neki novi smisao u životu nakon što je tog trenutka mislio da njegov dosadašnji život propao, da prosto da nema mnogo smisla. To je u tom smislu taj neki twist koji sam ja želeo da napravim, da zapravo mi ovo jeste na neki način roman o odrastanju, ali o sazrevanju, ali se dešava u vrlo čudnim godinama, to je kada neko već ima preko 50 godina, ali govori o tome da ono što ste u nekim fazama propustili ili niste odživeli do kraja, negde vas sačeka da bar probate ponovo. Meni je neka prva asocijacija na glavnog junaka Aleksandra upravo naziv romana Pekićevog Godine koje su upojili skakavci. Upravo je to što sve vreme imamo taj doživljaj nečeg izgubljenog. Da li može to vreme da se vrati? Pokušaj da se rekonstruiše u stvari, da se otkriju porodične tajne koje slučajno izviru negde. Biti tamo i ovde, mnogo pitanja ste pokrenuli. Znači, vi imate to iskustvo života van zemlje, ali ne tako dugo kao glavni junak. Znači, ne možemo reći da je autofikcija ovog puta. Jedino što imamo možda godine koje se neke poklapaju, pretpostavljam. Ne 50, eto. Da. Nema autofikcije o ovome, ja nemam ništa protiv autofikcije, ali ja pričam priče, celog života pričam priče i šta god da sam radio dok sam pisao i kad nisam pisao, to je moja obsesija. Naravno da, s druge strane, ja moje priče vučem iz iskustva, iz posmatranja ljudi, iz voajerskog načina života i promatranja šta se oko mene dešava. Nisam od onih pisaca koji mogu da izmisle novi svet. Ja se divim SF pisima, na primer, koji mogu da kreiraju potpuno neki novi svet i novi univerzum. Ja, sve što sam do sada pisao je bilo sastavljeno iz tih nekih delića stvarnosti koju primećujem, iz posmatranja ljudi, analize odnosa. I zato, verovatno, moj roman jeste pun tih komplikovanih odnosa, često teških, koje i glavni junak, ali i sporedni junaci pokušavaju da razreše. I s druge strane, tu je i taj odnos sa Beogradom kao gradom, koji je takođe jedan od junaka, moglo bi se tako reći, ovog romana, gde je odnos sa gradom u kojem ste rođeni ili u kojem ste odrasli je uvek komplikovan i on je podjednako komplikovan kao i odnos sa ocem ili majkom, ja bih rekao. To je možda jedini deo autofikcije, odnosno, pošto je moj odnos sa Beogradom veoma komplikovan. Da, možda bih pomenuo i ono što ste me pitali oko tog mlađeg para i ulaska u tu neku dinamiku sa njima. Ono što je isto važan motiv ovde za mene bio, to je da čini mi se da ljudi uvek traže način da oforme porodicu i da je za svakoga porodica važna. Sad, ono što se čini mi se poslednjih decenija dešava da se porodica apsolutno redefiniše i da ona više nije definisana samo kao otac, majka i dvoje dece ili troje dece ili sve jedno kako god to gledali. I bez obzira na to redefinisanje porodice, ostaje u ljudima ta želja da je oforme. I onda taj komplikovan i malo intrigantan odnos u koji ulaze moj glavni junak sa to dvoje mlađih ljudi, on se može posmatrati s jedne strane kao i ljubavni trougao, ali s druge strane i kao pokušaj da se u povratku, kada više prava porodica junaka nije tu i ne postoji, oformi neko novo jezgro i nađe neko utočište. Jer za te ljude koji su istrgnuti u nekom trenutku, bez svoje volje, premešteni na neki drugi kontinent,
čini mi se da ostaje zauvek taj osjećaj nesigurnosti, osnovne bazične nesigurnosti, jer nemaju svoju porodicu. A postoji strah, da li ona dolazi i 7 dana ili tako otprilike, ne izlazi iz stana u kojem je umrla majka, da kažemo nedavno, pogled na Kalemegdan, taj strah suočavanja sa gradom, sa svojom prošlošću je poseban za njega, jer 30 godina nije malo, otac je poginuo, možemo reći, zbog njega, on je otišao u dobrovoljca, ovaj je pobegao. Znači, to je ta griža savest, možda u jednom elementu, dok se ne otkrije tajna majke, koja je također patila zbog njegovog odlaska, tog naglog, i uradila je nešto što je uradila, nećemo sad da spojamo. U svakom slučaju, to me interesuje. Znači, kako je to, kad ste vi došli posle nekog vremena, da li imate te osjećaj nekog straha od grada u kome ste živali, kako vas taj grad očekuje sad? Pa, ja ne mogu da, teško mi se stavim u te cipele, zato što stvarno, ja sam, da ne mistifikujem ništa, nešto duže od 3 godine živim u Velikoj Britaniji, to je velika razlika, odnosno na 30 godina. Moj svaki povratak u Beograd, bez obzira što dolazim čak, ajde kažem, i relativno često, je prilično stresan. Mogu samo da zamislim kako izgleda nekoga ko se vraća posle 15, 20 ili 30 godina. S druge strane, ono što je bio moj cilj, da takvom postavkom te osnovne situacije u romanu, dam priliku da kroz pogled junaka, koji je istovremeno i domaćin, ali i potpuni stranac u jednom gradu, prikažem šta se sve sa tim gradom dogodilo u 30 godina i koje su njegove posledice. Beograd je težak grad za život. Ja sam skoro negde rekao da sam se u ovih poslednjih 3 godine svašta sam prošao, ali sam se odmorio. U tom smislu, lakše je živeti van Beograda nego u njemu. A s druge strane, teško je u potpunosti ga napustiti i od njega se odvojiti. I bez obzira što 30 godina nije bio tu, kada se glavni junak ovog romana vrati, on možda više ne prepoznaje zgrade, možda je tu sad kao neki Beograd na vodi, možda je, ne znam, su se promenile ulice, ali i dalje su tu neki ljudi, i dalje su tu neki mirisi, i dalje je tu neki zvuk ili tišina Kalemegdana i to je ono što uznemirava i to je ono što i mene uznemiri svaki put. Ja kad god sam dolazio do sada, prvo jutro se prošetam prilično rano praznom Knez Mihajlovom i to je za mene onako uvek pomalo uznemirujući. Da. Aleksandar nema sreću, da kažemo, tamo da živi, u Torontu. Porodica mu je razbijena, nema dobro odnos ni sa suprugom, ni sa decom. I možda i to bekstvo iz Toronta nije samo posle 30 godina odlučio jednostavno da dođe, da možda pogleda da li sagledava tu svoju porodicu, svoj život u Torontu iz jednog drugog ugla, ali ne može se pobeći od sebe. Gde god pobegne, čeka ga i ta porodica i svi problemi. Tako sagledamo na kraju što se dešava s njim. Da, apsolutno. Mislim, uglavnom se od problema ne može pobeći, mora da se njima suoči. On je u toj konstantnoj potrazi za porodicom, kao što sam rekao, jer je iz sobstvene inicijalno iščupan. I on je oformio svoju porodicu tamo gde je živeo. Oformio je pomalo i pod nekom vrstom pritiska i prisile da što pre postane normalan, da što pre bude, da život bude normalan, da onog trenutka kada ste negde se preselili, ako vi sada tu oformite porodicu i neki kao klasičan život, kako se tu živi, onda će sve biti u redu. Ali to, da, uglavnom ne ide tako, ali s druge strane, taj moment da on ipak se vrati za Beograd, da proba da započe taj život iz početka, da proba da raščisti ono što ga je mučilo, mu daje ipak novu šansu sa svojom porodicom u Torontu. I
ja ne znam sad kako ljudi doživljavaju moj roman, neko mi je rekao da je plakao, neko da je bio ramazepame, neko da ga nije ništa posebno dotaklo, da ne razume šta sam uopšte pisao tu, ali ton jeste ipak pomalo, iako i volao bi da mislim da ima humora, ton jeste pomalo mračan, ali taj kraj otvara neki ipak novi optimizam, da je moguće vratiti se osnovnim, pravim nekim vrednostima i izgraditi ponovo čak i jako oštećene odnose, pod uslovom da se ljudi još uvijek živi. Možda je ovo i roman o identitetu i potrazi za identitetom, ne onom, da kažem, u nacionalnom smislu, već identitet, on sebe pokušava da poznaje, saznaje o sebi kroz ljude koje je poznavao, kroz sećanje, kroz rođake koje još viđe, koji su tu u Beogradu, poput tetke. Znači, koliko je i toga ima u romanu? Pa to je veoma važan deo, jer kao što sam malo pripomenuo, za mene Beograd nisu zgrade, za mene su Beograd ljudi. I taj, ajde kažem, prilično veliki broj epizoda u romanu i ljudi koji on sreće zapravo imaju tu funkciju da prikažu šta se u gradu desilo, ali imaju funkciju da prikažu određene aspekte glavnog junaka i njegove apsolutne potrage za identitetom, jer on viđa neke ljude prvi put, susreće se sa nekim mlađim ljudima prvi put i njih tek upoznaje, ali on susreće i ljude iz svoje prošlosti, uključujući i njegovu najbolju prijateljicu, s kojom je jedino i bio u kontaktu, i to je neko gledalo, to je tu on pokušava da skupi te deliće razbijene, te slagalice neke koje je on hiljadu prčića i koje on sada jedan po jedan pokušava da sastavi ponovo. Tako da, za mene su sve te epizode nisu slučajne, naravno, ti ljudi nisu slučajno izabrani, oni su tu da, naravno, da podrži i radnju, ali apsolutno da sklope priču o identitetu glavnog junaka, ali da sklope priču o identitetu grada. Mirisi koji ostaju u tom stanu koji on dolazi nakon 30 godina su isti, nameštaj, sve kao da je zamrznuto u vremenu i sam kraj romana on renovira taj stan, izbacuje sve stvari i to je u stvari čišćenje prošlosti, čini mi se, pokušaj stvaranja novog života od tog trenutka kad više nema uspomena. Par stvari je sačuvao i to je sve na njegov život. Jeste, pa tu dolazimo do značaja naslova romana i funkcije te devojačke sobe. Devojačka soba je kroz istoriju igrala različite role i kulturološki je imala različite funkcije i značila je različite stvari. I kad je nastala kao pojava, služila je za devojke koje su bile sluškinje u kućama koje su to mogle da priušte. Onda kasnije su deljenjem tih velikih stanova su nekada dolazili ljudi pa živeli tu i živeli praktično samo u devojačkoj sobi, onda su opet i imućnije porodice mogle to da daju taj prostor svom detetu kao neko parče nezavisnosti u tom procesu odrastanja i tako ona menja funkciju. Onda on u nekom tom trenutku kada on renovira taj stan, on je prethodno pokušao da da funkciju toj sobi tako što bi uselio mlađeg wannabe sebe kako bi on želeo da bude, ali na kraju krajeva ta soba pripada njegovoj ćerki. I ona prespava tu onda kada je renovirana i kada su iz tog stana bar delimično izbačeni zvukovi prošlosti. Ostaje nejasno da će se on vratiti, to je tako otvoreno pitanje i on to razmišlja dok leti avion nazad u Toronto. Hoće li se ikad vratiti ili će se brzo vratiti ili će opet proći mnogo godina? Znači, te tri tajnice da ostavljaju nadu za neke možda nastavak romana. Uf, pa nisam siguran da će biti nastavak romana, osim ako Netflix ne kupi prava pa kao serija, pa onda mi plate dosta da napišem još posle.
ali ovaj, pa taj za mene kraj znači da će se on sigurno vratiti u Beograd, ali ovaj, ali će se vratiti u nekom drugom kapacitetu i sa nekim drugim željama, idejama i sa drugom svrhom. A koliko će proći do tada, pa to iskreno ne znam da kažem. Ovo je vaš prvi roman, pretpostavljam da ste sad, posle svega ovoga što bi se dešavalo, dosta ste i popularni postali, promocije, prekupne, priča se o vama. To sam ja, da ćete ostaviti vaš posao i postati pisac. Ja, to je bila jedna strašna situacija na mom poslu pre neki dan. Ja imam jednog izuzetno pametnog i talentovanog mladog saradnika, on ima 24 godine. I ovaj, i ja sam mu nešto objašnjavao, imamo neki formular na poslu koji popunjavamo, koji je nešto kao potpuno idiotski, ovaj, ali ja njemu objašnjavam i sad ja sam jedva dočekao, pošto sam ga jedva zaposlio, da njemu prebacim taj formular, da se ja više ovaj, ne bavim time, ali i dalje malo i ja to popunjavam. I, ovaj, i sad on je saznao je da sam ja to kao nešto bio na širem izboru, pa užem izboru, pa najužem izboru za nagrade i tako, ovaj, i to iz engleske perspektive deluje mnogo uzbudljivije čak nego ovde, jer onda oni to porede sa Bookerom ili sa ne znam šta, on sad misli da sam ja ne znam šta, ono, ovaj, a i sad kad pita mene, pa kao što, sad ćeš sad, kao, postoješ ovaj, pisat, kao full time pisat, kao krećeš full time, ovaj, ja ga onako gledam, ne znam ni šta da mu odgovorim, kaže, ili više voliš da popunjavaš ovaj formular. I tako mi Michael Kipa dosirao potpuno, ovaj, ovaj, ne znam, ne znam odgovor na to pitanje. Ovaj, ono što mislim da će se sigurno desiti da ću nastaviti da pišem, ja pišem tako što idem na te kao spisateljske retreatove, writing retreats. Imam par mesta na koje volim da idem, iščupam tih 7, 10, 12 dana koliko mogu i, ovaj, i imam tu kvotu od 3000 reči dnevno koju moram da postignem da bi se isplatilo putovanje. Ovaj, i mislim da ću verovatno naredni roman pisati još uvek tako. A ovaj, onda ako ovaj, me Michael još jednom isprovocira, ovaj, vidjet ćemo možda, ovaj, možda postane mi full time pisac. U svakom slučaju bit će vjerojatno novi knjiga, ne kažemo kad, ali bit će. Ne, ja ne mu kažem kad, imam dosta ideja, imam, jednu, imam neki koncept na kome sada radim, koji zahteva i malo nekog istraživanja, pa to trenutno sprovodim. Ovaj, ali da, ja nisam pisao 15 godina, povratak pisanju je za mene bio velika trauma i ne mogu to kroz tu traumu da prolazim ponovo. Tako da, ovaj, tako da mora se nastaviti. Ništa, hvala Stevane što ste došli iz Engleske ovde, u Dom kulture i hvala Tamari što nas je ugostila. Baš je lepo što ste došli na prvo veče i ko hoće i može, sutra su sa nama Nađa Petrović, Bojan Savić Ostojić i Borislav Čičovački. Eto, hvala i kritičarima, pisima i publici. Hvala.